Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu, da vas Gospod blagoslovi tamo gde ste. Evo još jedan video za još jedan novi dan. Ovoga jutra smo imali onako malo suvog snega, noćas je u jednom trenutku baš lepo padao, na svu sreću, pa nije dugo to trajalo, tako da je onako samo malo pokrio zemlju, ali je smrznuta pa se ne topi i stoji i čeka verovatno sledeći da padne. Jutros je minus 2 ili 3, tako nešto, tako da i nije preterano hladno. Što se tiče hladnoće, i dobro je, eto, imamo malo nešto manju hladnoću, malo prijatnije, ali je onako sveže i dobro je za ljude koji su možda malo prehlađeni, jer kad bude ovako minus dan i noć, onda ljudi vrlo brzo prezdrave, to jest vrlo brzo se oporave, što je i dobro u ovom vremenu. Vidimo ovih dana, vi koji pratite vesti, da se narativ jako brzo menja i to je ono što sam nagovestio u nekom od ranijih videa i što su i drugi nagovestili, dakle nije to nešto novo, a to je da se polako izvlači iz ove situacije. Pa smo sinoć na udarnom terminu u vestima javnog servisa mogli da čujemo rečenicu gde je jedna lekar, šta li je već, nemam pojma, kazala da je jedan broj ljudi vakcinisan i oni su stekli imunitet, drugi broj ljudi, oni koji to nisu, oni su preležali, tako da je sveukupno ceo narod, dakle, stekao imunitet i da sada možemo da očekujemo pojavu gripa među decom i među starijima, pojavu gripa. Dakle, do sad dve godine ga nije moglo biti, ali evo sad odjedan put on, eto, vratio se, došao sa dvogodišnjeg odmora i sada će on doći tu. U stvari, sve vreme je on bio prisutan, samo su ga malo drugačije krstili. Tako da je to onako jako interesantno da su izgovorili jednu takvu rečenicu i zaista je to vrlo, vrlo zanimljivo, zato što vidimo da se polako izvlače i onda vidimo da su brojke počele da padaju, bar što se tiče kod nas, ali ono što mi je bilo, neko mi je poslao taj video od vas koji pratite moj kanal u Engleskoj, Boris Johnson, on je njegov govor tamo u njihovom parlamentu ili šta već oni to imaju, kako se to kod njih zove, i onda on kaže ukinut ćemo sve QR kodove i sertifikate, ukinut ćemo maske da se nose pod obavezno svuda. Od ponedeljka, to jest od sutra, svi kreću na posao i nema više rad od kuće. I onako oni koji su tamo bili prisutni, onako baš su oduševljeni, kaže bravo, to. Jednostavno, izgleda da je ljudima već prekipelo, pa čak i onima koji su uključeni direktno u establishmentu, rukovođenje državama i administraciji država, upravljanju države, da i njima svega toga već preko glave. S druge strane, takođe, zemlja sa najvećim procentom, oni koji su primili vakcine, to je Izrael, isti narativ čujemo i tamo kao i u Engleskoj, što je vrlo dobro. I ako su visi babe vesnici proleća, eto imamo dve visi dede ili babe, kako god, gde se najavljuje zapravo to i vidimo da u javnom tom diskursu, javnim medijima, da se polako ta priča želi ostaviti iza i da se krene možda, jer ono što ovde recimo na ovom prostoru kažu, sada pošto je taj omikron takav kakav jeste, ne treba narod da koristi antibiotike, nego propisanu terapiju, jer one lekove koje su kupili od Pfizera i ne znam koga sve već, kao tu terapiju protiv cele ove priče, pa treba to neko da potroši da se vidi kako i to funkcioniše. Tako da suštinski, ono što je sigurno priča o globalnoj prehladi sa ovim takozvanim virusom, polako ostaje iza nas i svet ulazi u jedno, mi ne znamo tačno šta će slediti iza svega ovoga, ali ulazi se u jedno vreme kada će to negde, možda verovatno do marta, ta priča polako da jenjava, jer prosto, dosta je dve godine, to je jako dugačak period. I ono što je takođe jako interesantno, to je da na sajtu Evropske agencije za praćenje bolesti iz
kao što je SZO, nešto je Evropa, ima tog tipa nešto. Oni su tamo prilično pedantno sačuvali podatke o svim vakcinama i brojevima koje su dostupni javnosti. Tako da svako ko želi da se malo upozna sa time, može da ode na sajt, oni su javno dostupni i po brojevima svega i svega ostalog, čega, koliko i kako. Tako da je to dobro da ljudi malo pročitaju i da malo vide šta se tu sve dešavalo u protekle dve godine. U svakom slučaju, dobro je da čujemo ovakav narativ i da se on blago menja. Naravno, još uvek imamo svu tu priču i taj narativ još uvek je prisutan, da je najbolje to što oni kažu da je najbolje i da eto, treba narod da se pazi i deca kreću u školu od ponedeljka, završava se taj zimski raspust. I onda sad tu je ta priča uobičajena, ali nekako i čujemo te druge vesnike, druge reči koje prosto naprosto otvaraju prostor da i mediji polako se izvuku iz onoga što su radili pune dve godine i što je narodu dizalo pritisak neverovatno i ljude činilo uznemirenima i uplašenima. S druge pak strane, taj nazi blok iz Drugog svjetskog rata, Nemačka, Austrija, oni stežu, a i ti isti Nemci koji su pobegli u Australiju, ti nacisti, i oni tamo stežu, tako da te tri zemlje, Nemačka, Austrija, Australija, one su prosto kao da su poludeli. Prosto je neverovatno šta se sve tamo radi, kakve su oni tamo zakone, pogotovo u Austriji, prva kazna 600 evra, pa ne znam, maksimalna 3600 evra, ako te uhvate na ulici da nisi vakcinisan i tako dalje i tako dalje. To je jedan neviđeni teror nad stanovništvom i bezobrazlog koji oni tamo sprovode. I nekako, kao da ne znam šta oni žele da pokažu, Izraelci su slično to nešto uradili, pa ništa nisu uradili, sve isto i kod njih kao i kod drugih koji ništa od toga nisu uradili toliko revno kao što su oni radili. Ali eto, vidimo da je Austrija i Nemačka, dakle, ta nacistička osovina, jednostavno, krv nije voda, kaže narodna poslovica, tako da to zlo koje je tamo bilo prisutno i sada je prisutno i taj teror koji je bio nacionalsocijalista od nacista, vidimo da od tih istih nacista taj teror je sada prisutan i nad samim njihovim stanovništvom. Kako će se to sve tamo razrešiti, ne znam. Svakako da će i tamo morati da kažu što je rečeno u Engleskoj i ono što su Englezi uradili, da će to morati i Austrija i Nemačka i zato treba malo izdržati da to sve sad malo prođe i da se vidi kako će to razrešiti. Što se tiče Australije, oni su se izblamirali sa Noletom žestoko i pokazali su svoje odvratno lice i onako je baš odvratno i pogano. I to je to. U suštini, taj establishment koji tamo vlada je nazi establishment i to je to. Jednostavno, tu nema mnogo nepoznanica. Dakle, vrlo je jasno. Napravili su čak i koncentracione logore i javno u vestima njihovim tim javnim servisima. Oni se hvale kako su oni završili konclogore i kako oni to spremaju da stavljaju stanovništvo. I to je zapravo pokazatelj da je ova kriza koja je stvorena 2019. koja je trajala 20. 21. evo sada uveliko traje i u 22. godini, da je ona imala mnogo širi i mnogo dublji zahvat i cilj nego li što se želelo predstaviti svetu i da svet ulazi sada u jedno vreme koje je vrlo, vrlo komplikovano, vrlo, vrlo napregnuto i što se tiče političkih odnosa i ono što se prilično iskomplikovalo u ovih proteklih nekoliko dana, pa i u toku ovog vikenda, to je odnos Evrope, Sjedinjenih država prema Rusiji zbog Ukrajine i oni neprekidno tvrde kako će Rusija napasti Ukrajinu i samo ih kljukaju, recimo Biden je odobrio milijardu dolara da oni mogu da kupe oružje Ukrajinci da bi se branili od Rusije. Evropska unija ih takođe kljuka oružjem. Sa svih strana stiže ogromna količina arsenala na prostor Ukrajine i tu da li će biti vatrometa, vrlo verovatno kako sada
se situacija odvija. Videli smo u prošle nedelje da je Rusija povukla svoju diplomatiju iz Ukrajine, a onda smo videli da su Amerikanci i Evropljani povukli svoju diplomatiju, u stvari neko od njih beše povukao svoje diplomate iz Ukrajine, što znači kada miševi napuštaju brod, to znači da on tone i to svakako nije dobar znak, ni što se tiče te diplomate koje povlače zapadne zemlje, niti što je to učinila Rusija, jer je vrlo izvesno, mi smo to ovde imali, znači imali smo tog Vokera i Klikera i sve te nekakve tu izaslanike crne đavole i kada su se oni povukli, krenulo je bombardovanje i to je bilo 24. marta, čini mi se, 1999. godine. I onda su se oni svi povukli i onda su krenule sirene i krenule su da padaju tomahavci i potrošili su sve tomahavke te 1999. zato što su se bojali zbog prelaska onog koda na 2001. da neće nešto da se tu pokvari. I onda je u toku jednog dana, recimo, bilo 250 naleta bombardera nad Srbijom koji su bombardovali, to je bila onda SRJ, i Crna Gora je bila u tom. I onda su bombardovali sve što su stigli, mostove, puteve, bolnice, civile, traktore, seljake, decu, šta god su mogli da gađaju, gađali su. I to je trajalo 70 i kusur dana. Kako će se to odigrati što se tiče Ukrajine? Ja ne znam, oni izgleda da žele da budu topovsko meso i neprekidno zameću kavgu sa Rusijom i očito da taj establishment je vrlo vjerojatno i dobio neki novac da on to radi i baš njih briga koliko će njihovih sunarodnika stradati, bitno je da oni zadovolje sujetu zapada, da oni sada s nekim malo jačim nešto probaju, ali ne oni nego to Ukrajinci treba da stradaju zarad njihovih ciljeva i to je zapravo taj imperializam, nešto što već znamo od ranije i nešto što funkcioniše. I to je ono što je sam Gospod Hristos kazao, čućete ratove i glasove o ratovima i gledajte da se ne uplašite, jer sve to mora ili, u stvari nema mora u Bibliji, ne postoji reč morati. Dakle, ne postoji, od 1. Mojsija 1.1 do knjige Otkrivenja 22. glave, ne postoji reč morati, jer to treba da bude. Zašto treba da bude da se takvi događaji krvoprolića? Zato što je knez ovoga sveta, Satana, taj koji upravlja svetom i ono što on traži, očekuje od ovog sveta, od vladara koji su njegovi, koji su dobili, jer kaže tamo u Otkrivenju 13 da je ta zveri, da je ta zmija dala silu i presto svoj zveri. Prema tome, taj politički establishment koji postoji u svetu, koji vlada, pogotovo tim zapadnim svetom, svu tu moć, pa i financije je dobio od zmije. A mi znamo koja je zmija iz Otkrivenja 12. glave. Prema tome, starozavetni period, to starozavetno vreme ili stara era, kako mi upotrebljavamo u tom istorijskoj terminologiji, stara era je bila obeležena da su svi ti paganski narodi koji nisu razumeli i poznavali živoga Boga imali žrtve, ali ljudske žrtve i recimo hananski narodi su prinosili ljudske žrtve, krvne žrtve, ali ljudske, Balu i to je ono što je Gospod strogo zabranio svome narodu da tako nešto ne rade, tako da i danas oni ne mogu baš, mada i to ima, gde oni prinose svašta rade, to je strašna stvar, Bohinjska šuma i svašta nešto slično, ali to je sada više onako, što nije baš to toliko javno, onda to nekako spada u domen teorije zavere, ali najbolji način kako oni te krvne žrtve prinose Balu, zapravo Satani, jeste kroz ratove. I onda nevini ljudi stradaju i ginu i to. Kada pogledamo veliki rat, koliko je nevinih ljudi stradalo, kad pogledamo drugi svetski rat, to je isto zastrašujuće. Jeste da vojska gine na frontovima i tamo gde se puca, ali ginulo je mnoštvo civila, žene, deca, nejači, staraca, koji nisu ništa krivi i koji nikome ništa krivi nisu, osim što su živi, ali neko je rešio da ih prinese na žrtvu
nečastivom. I onda se to naziva u toj ratnoj terminologiji, to je kolateralna šteta. I tako je bilo i kada su ovde bombardovali ovaj prostor i kada su ginula deca na različitim krajevima bivše SRJ, onda su onaj Wesley Clark i sva ta ekipa satanista govorili kako je to samo kolateralna šteta, to je onako usputna šteta. Zapravo nije usputna šteta, nego se vrlo precizno zna šta je rađeno. Recimo, Varvarin, jedno od mesta na ovih prostora, kada su usred Vašara gađali tomahavcima most u Varvarinu i tu je baš popriličan broj ljudi stradao. Tako da, nešto slično se može desiti i Hristos kaže, treba da to sve bude. Zašto? Zato što su ljudi ostavili tvorca, zato što su krenuli da obožavaju Nahaš. E sada, kada to kažem, to ne znači da oni to javno rade u smislu da oni sada tu nešto, ne, ali njihov stav, ljudski stav u odnosu na istinu, u odnosu na Hrista, u odnosu na Evanđelje, u odnosu na Božju istinu, je takva da kažu, ma kakve, ma nećemo da čujem, ma nema od toga ništa, ma to nas ne zanima, ma i mi imamo nešto svoje. I naravno, kada već imate nešto svoje, eto vam to vaše što je vaše i neka vam bude onako kako će biti. I tako je zapravo s ovim svetom gotovo punih 6000 godina. Unutar ovoga sveta, kao jezgro spasenja, kao tračak svetlosti je Božji plan spasenja, narod Božji, Izrael. Neko reče, ko čita Bibliju, kaže, pa kako to? Pa samo opisuju Jevreje. Pa jeste, oni su bili nosioci Božje svetlosti, Božje istine, ali ono što je za njih takođe interesantno, a to je da se njima mnogo dopao, ne zna, božačko-paganski način bogosluženja i obožavanja, negoli da obožavaju živog, stvarnog, jedinog, stvarnog, istinitog Boga. I onda ih je Gospod prepustio tom njihovom izboru i to ih je jako skupo koštalo u kontekstu njihovog života, imovine i uništenja. I kada Hristos kaže čućete ratovi i glasova ratovima i to sve treba da bude, tako je bilo sa Izraeljem. On je njih jasno upozorio, ako krenete za tim paganskim bogovima, da njih obožavate, da njima služite, onda ću sva zla koja sam vam naveo ispuniti na vama. I tako je bilo. I taj starozavetni tekst o tome govori. Nakon Hristovog utelovljenja, smrti i vaskrsenja, kada je Hristos kao božansko biće ušao u ljudski rod i kada je iskupio sinove i ćeri ljudske, na krstu Golgote vaskrsao i vazneo se i vratio se nazad, hrišćanstvo je preuzelo tu baklju istine, baklju plana spasenja, da prenese ovome svetu i ono je uradilo prilično solidan posao tokom dva milenijuma koliko ono postoji. Od trenutka kada ga je Hristos uspostavio kao put spasenja za ljudski rod. Međutim, imamo taj fenomen da nakon reformacije, jer bio je jedan čitav period kada je hrišćanstvo bilo totalno daleko od Hrista i nije imalo ništa zajedničko sa tim, pa se onda pojavila reformacija, gde je Martin Luther, Zwingli, Hus i drugi reformatori koji su doneli evanđelje, to jest koji su doneli Bibliju ponovo ljudima, jer je Biblija bila na latinskom jeziku, bila je na ovom prostoru na staroslovenskom jeziku i veoma mali broj ljudi je bio u mogućnosti da to čita i da razume, jer nije bila na tom narodskom jeziku, da to narod razume, pa je Martin Luther preveo na nemački jezik, onda King James Version, to je prevod na engleski jezik, gde je Biblija prevedena na govorni, narodni jezik, da narod može razumeti Božju reč. I naravno, Biblija je donela veliku promenu unutar istorije, jer biblijski tekst, evanđelje, principi koje je Gospod otkrio u njegovoj reči su veoma, veoma pogodni, veoma dobri za život ljudi. Tako da su mnoge države preuzele određene principe iz biblijskog teksta i uvele ih u svoje ustave, u svoje zakonodavno pravo i to je donelo jednu vrstu demokratije. Međutim, sa razvojem
racionalizma kao pokreta filozofskog unutar različitih lutanja i traganja, ljudi su i evolucije i astronomije kao takve i različitih tih naučnih disciplina, ljudi su se ponovo udaljili od Boga. I mi danas, kada imamo Bibliju odštampanu gotovo na svim jezicima sveta, kada je dostupna gotovo svima koji žele da je kupe i nije tako skupa, zapravo uopšte nije skupa i košta manje od jednog viskija, tako da svako to može sebi da priušti i nije to tako problem da priušti sebi Bibliju kada je ona dostupna. Ono što je Satana želeo da uradi sa ovim vremenom, to je da jednostavno Bibliju spali bez spaljivanja i da njene tekstove obezvredi, jer njen izveštaj o stvaranju je u dijametralnoj koliziji s onim što tvrdi zvanična kosmologija, fizika, zatim biologija govori o evoluciji. Jednostavno su se ljudi udaljili i izgubili su se u magli. I ponovo su se vratili svom dobrom starom paganizmu, kako ga oni nazivaju, i okrenuli su se ponovo tom nečem okultnom. I naravno, to sa sobom nosi posledice. Posledice su vrlo velike, jer sve to treba da bude. Kaže Hristos, čućete ratove, glasuje o ratovima, gledajte da se ne uplošite, jer sve to treba da bude, jer će ustati narod na narod, carstvo na carstvo. I ona reč koja najviše zbunjuje jeste treba. Zato što svi ti sukobi i sve to što se dešava zapravo, Gospod dozvoljava da se desi, da bi se ispunile reči Božje. Jer taj poredak stvari o kojem govori Biblija, do kojeg će doći na kraju, on ne može doći u nekim mirnodopskim uslovima. Potrebno je vanredno stanje, potrebni su vanredni uslovi, potrebno je da bude vanredna situacija u svetu da bi do toga došlo. I imali smo veliki rat, to je bio potpuno vanredni događaj koji je trajao koliko je trajao. Onda smo imali drugi svjetski rat koji je trajao pune 5 godine. U stvari 4, 5 je već bilo završetak, ali je to bilo potpuno vanredno stanje kada se mnogo toga promenilo, kada je Liga naroda prešla, pretvorena u Ujedinjene nacije, kada se oformili različiti projekti, platforme za taj novi poredak sveta u kome neće biti takvih ratova. I sada kada taj proces treba da se uobliči, da se završi, postoji nešto što štrči, a kad nešto štrči, oni žele da to malo skrate i upravo ta situacija sa Ukrajinom služi za tu svrhu da se to nešto što štrči, da se to malo skrati i trenutno malo štrči Rusija, malo Kina i sad to treba malo da se uobliči, da se skrati i naravno da se malo prinese žrtva nečastivome. I to je prosto nešto što postoji, tako da ti ratovi i taj haos koji povremeno vlada u svetu zapravo samo pokazuje da još uvek je sve to prisutno i nije se mnogo odmaklo od nevroda, od tih starih naroda za koje se smatralo da su zatucani, a u stvari nisu. Ista je situacija i danas i na isti način se to sve dešava. I u današnje vreme, samo u malo modernim uslovima sa kompjuterima, softverima, androidima, 5G mrežom i svim drugim stvarima, što se ljudske duše tiče, ništa se nije promenilo. Jer kada vidimo, pošto radim uporedo s ovim videom i knjigu o Jovu trenutno, i kada gledamo tu diskusiju Jova i njegovih prijatelja i načina koji oni njega napadaju, potpuno isto i danas. Prošlo je 4000 godina od tada, potpuno identična situacija i danas. Navodni prijatelji se na isti način ophode sa onima koji pate gotovo na isti način i jednostavno mi živimo u jednom složenom, kompleksnom vremenu kada s jedne strane treba da se Boži plan spasenja privede kraju, kada s druge strane tvorci i kreatori tog drugačijeg poretka sveta žele da ga finalizuju i da ga dovrše i malo su nervozni, naravno, jer nešto ide po planu, a nešto i ne ide po planu i više ne ide nego li što ide. Tako da je situacija u svetu manje više bizarna i komplikovana i kako se budemo više bližili kraju, kriza će učiniti da dođe do
katalize, to jest do razdvajanja ljudi. Oni koji imaju iskru dobra u sebi i iskre svetlosti Božje koje je u njima, ta iskra će se rasplanteti u njima i okrenut će se ka Hristu celim srcem, umom i bićem. Dok oni koji su gajili u sebi, u svojim životima, seme zla, oni će otići na tu stranu i konačno će ljudi doneti konačnu odluku. Odluku u odnosu na istinu, svetlost Evanđelja, kakva je otkrivena u reči Božjoj, i oni koji će doneti tu odluku, oni će neopozivo stati na strani Božjoj i pripašće njemu celim srcem, umom i bićem, s jedne strane. S druge strane, oni koji su gajili tako dugo tu mržnju, to zlo u sebi, koji su držali zmiju otrovnicu svojim nedrima, na kraju će ih ona ujesti i neće im dobro biti u celoj toj situaciji, tim događajima koji slede i koji dolaze. I svakako, proročanstvo i Božje proviđenje nam je otkrilo u kom smeru će se situacija odvijati i na koji način će se razrešiti kriza koja sada jeste i koja će se svakako produbiti, a razrešit će se drugim slavnim Hristovim dolaskom. To je ono što je konačno ishodište svih ishodišta. I ono što je interesantno, a to je da ljudi mnogo lakše prihvataju različite ezoterijske koncepte, različite ezoterijske ideje i sve drugo, ali sve drugo što nije vezano za Božju reč i Božju istinu, samo da to nije Božja reč i Božja istina. I ta čovekova želja da jede sa drveta mudrosti, da bude samosvojan, da bude Bog, da on odlučuje, da on ima konačnu reč, da on ima apsolutnu vlast i moć, nekako ima prevagu kod većine ljudi. Bilo da su oni intelektualci ili da nisu intelektualci, bilo da se bave nekim akademskim poslovima ili da se bave politikom ili da su ekonomisti, programeri, nekako to ima prevagu kod većine ljudi koji žele da tako žive i uprkos svim mogućim i nemogućim argumentima, pokazateljima, dokazima, šta se i kako dešava, ipak ljudi se ne odlučuju da stanu na stranu Božju i radije biraju stranu tame umesto stranu svetlosti. I to je ono što mi vidimo da se dešava u svetu u kojem mi živimo i da je to jedan proces koji se sada ubrzava. I ova kriza sa Ukrajinom, kriza sa globalnom prehladom i sve ostalo što je proisteklo iz toga, zapravo je jedan katalizator, jedan proces koji dovodi do toga da dolazi do velikog podvajanja. Čak i u tom religioznom svetu, mogu reći slobodno religioznom političkom, jer velike crkve, kao što je katolička, pravoslavna, muslimani, pored toga što imaju taj uticaj verski na narod, oni žele da imaju i tu snažnu političku moć, politički uticaj na događaje, na dešavanja i na zbivanja i žele da imaju tu prevagu, što će na kraju i doći do ponovnog spajanja religije i politike, a kada do toga dođe, onda nevine glave padaju na sve strane i to je nešto što će se odigrati u skorijoj budućnosti, kada će religiozne vlasti i vođe uticati na političku elitu, političke rukovodstva, da donesu takve zakone da po sili zakona, baš kao što sad imamo ovu priču sa bodljikavim prasićima, da po sili zakona se nametnu određene verske dogme i verske norme stanovništvu. I svakako je to nešto u šta sada nakon ove pandemije koja će uskoro biti završena, svakako je to nešto što će postati dominantan narativ u dolazećem vremenu. Jer nema povratka nazad
ide se napred i celi svet se želi dovesti u to stanje. I naravno mi znamo da ono što govori 13. poglavlje knjige Otkrivenja, da će to naići na svoje potpuno ispunjenje. Urađen je jedan manji deo posla do sad, ali jedan veći deo posla on tek sledi i predstoji i on će biti urađen u dolazećem vremenu. Tebi, Bože naš, silni, sveti, uzvišeni, slava, sila, moć i čast za tvoju ljubav, za milost, slava neka ti je što dolaziš uskoro na ovu zemlju i što vidimo da se svet katalizuje, deli na dva velika tabora. Slava neka ti je što si nas čuvao i štitio do ovoga časa i pomozi nam sada u ovom vremenu kada vidimo da se sprema veliki sukob i velika nevolja na prostoru Evrope. Ti blagoslovi nas da budemo mudri, da se čuvamo daleko od svega toga. Pomozi nam da možemo da vidimo duhovnim vidom zaista istinsku pozadinu svih ovih dešavanja i da stojimo čvrsto i postojano na tvojoj strani i da se ne poklonimo zmiji, ne poklonimo zveri, već da pripadamo tebi celim srcem, umom i bićem, da imamo tvoj pečat na sebi, tvoj karakter i da tvoje evanđelje dovrši svoj proces u nama, tebi sva zahvalnost, sila, moć i čast neka je na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.